I dobrodošli u Super Games. Danas ćemo igrati ponovo Minecraft preživljavanje, zato što je to zabavno. Da, u prošloj epizodi smo znači ovdje napravili krevet, pečnicu i crafting table. Znači, rekli smo da ćemo u ovoj epizodi napraviti i kuću. Tako da, hajmo započeti. Inače, ja ću odmah napraviti nešto dosta veliko, neću ono preveliko. Za početak, evo već imam tu 4 steka i 19. To je od onog drva koje sam skupio, 57. Tako da, hajmo započeti. Evo ga ljudi, pala je noć ovdje kod mene. Znači, ovdje ću tu imati. Pola noć pa idem prespavat samo. I evo ga ljudi, ja sam završio kuću. Velika je da mogu iskočiti u toj kući. Ovo je sve izvana. Unutra još ništa nisam stavio. Tako da, vrijeme je za... ovo su ona spruce wood. Tako da su ovakva vrata i evo ga. Znači, ovakva je kuća. Dobro je to za početak sve, ali to ću ja kasnije naravno proširiti. Ovdje idu ove stvari koje sam tamo ostavio kao ono za početak. Evo ga, ja sam postavio ovdje bakli jer mi se nije dalo kasnije. Sad ću napraviti jedan chest kojem ću staviti neke stvari koje mi za sada nisu potrebne. Tako da, i onda ću ići na lovu za hranu jer nemam baš puno hrane, a treba će mi sigurno, tako da ću morati ići u lov za hranu. Uzet ću za sada samo jedan kameni mač, ovo tu hranu koju imam, i hajmo započet. Znači, napada noć. Ovdje ću ubijat neke ove životinje, kao što su svinje, krave i kokoši. Kokoši, kad ispečete meso od kokoši, to vam daje 3, što je dosta. Samo cilj je dovoljno gledati. Idem samo ja odspavat da imam ovo, da mi se ne spomenu neprijatelji. Znate što sam mogao? Mogu sad napraviti ono okvir oko one štale, što neće biti nešto prevelika. Ja ću to izvan kamere raditi jer je to dosta dosadno, pa ću to izvan kamere, pa se vidimo kad ja to napravim. Evo me natrag ljudi, znači ja sam napravio više, napravio sam ovdje tu baš tu gdje je ovca ušla. Wow, ovca je ušla, a ja ništa nisam radio, nisam imao pšenice. Ovdje sam ja napravio u farmu nešto 10 pšenica. Nešto da imam za početak. Znači, ja ću, samo da vam kažem, ja ću izvan kamere ići malo putovat. Možda ću naći vidjeti selo, pa ću naći mrkve. Što je dobro. Inače, ponijet ću ovu mapu da se znam vratit. Ja sam ovdje. Tako da, ako dobro nađem možda vidim selo ili mrkvu, nemojte se čuditi jer ću ja izvan kamere ići u vili selo putovat. Tako da se nemojte čuditi. Inače, neću sad puno životinje ubijat da imam da ih dovezem u onu baštu.
tako da neću ih ubijat, moću se zadovoljiti s ovim dok mi ono, ona farma ne naraste. Čak može samo jedan narast, samo da dovedem neke životinje. Tako da, to je sve. Inače, ja sam ovdje u bašti ovako malo sam proširio je, da ovdje će biti sve životinje. Inače, ovdje ću ih ja šišat ove životinje, ove za ovce, da mogu jest, da im naraste opet puna. Znači, ja sam isto napravio ovdje šećernu drsku, farbu šećerne drske. Tako da, ja bi ovdje završio ovu epizodu. Ljudi, nadam se da ste uživali. Ako jeste, nabacite like, subscribe, Super Games. A mi se vidimo vrlo uskoro. Doviđenja.